Izvolite, prijavite se ponovo da imate dva minuta povrede poslovnika. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsedniče Narodne skupštine gospodine Bečiću, poštovani ministre Vulin, poštovane gošće i gosti iz Ministarstva i Nacionalne službe za zapošljavanje, prekršili ste članove 107 i 109 gospodine Bečiću. Član 107 ste prekršili time što niste reagovali na primereni način na govor gospodina Babića, koji je meni rekao više puta ovde: sram vas bilo. I on je rekao meni: sram vas bilo, zato što sam se ja u svom govoru pozvao na rečenicu gospodina Babića koji je rekao: kvantitet nije kvalitet. Gospodine Bečiću, pogrešili ste što niste reagovali, tu grešku možete da ispravite tako što ćete opomenu ovde sada da izreknete gospodinu Babiću. Potom ste prekršili član 109 Poslovnika Narodne skupštine, koji definiše izricanje mera narodnim poslanicima u Narodnoj skupštini, i time što ste meni izrekli ovde dve opomene apsolutno neosnovano, gospodine Bečiću. Budući da ja ni jednom rečju ovde nisam uvredio bilo koga, u jednom delu sam citirao rečenicu gospodina Babića, pa ako je tu nešto bilo uvredljivo, onda gospodin Babić zaslužuje opomenu, gospodine Bečiću, ne ja. Ja predlažem da sada ovde kažete da ste pogrešili kada ste mi izrekli jednu pa drugu opomenu, i da povlačite kao znak priznanja da ste pogrešili, gospodine Bečiću, obe opomene koje ste mi izrekli. Hvala vam.